U gradskoj kući je održana konferencija za novinare na kojoj je predstavljen projekat Edukacijom do posla, koji pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije zajednički sprovode Tehnički fakultet Mihajlo Pupin, Srednja tehnička škola iz Zrenjanina, Visoka tehnička škola strukovnih studija i grad Zrenjanin. Ovaj projekat namenjen je pre svega našim mladim sugrađanima. Vrednost projekta je više od 8 miliona dinara, od čega je 7 miliona 102 hiljade obezbedilo Ministarstvo omladine i sporta, a grad Zrenjanin 900 hiljada dinara. Imamo zaista odličnu saradnju sa dve velike kompanije koje su nam se obratile sa svojim potrebama za novim mladim ljudima koji imaju potrebno specifično znanje. To su tri oblasti za kompaniju NIS AD, to su zavarivači i pomoćni radnici na bušenju i tornjevima, a za kompaniju Levi 9 programeri objektno orijentisanog java tehnologije. Najvažniji cilj je svakako u okviru projekta i testiranje u ove dve kompanije i zapošljavanje. Kompletan broj kandidata je 90, 20 zavarivača, 30 pomoćnih radnika na bušenju i 40 programera. Što se tiče stručne spreme programera, prednost će imati kandidati sa iskustvom. Obuka će trajati 4 meseca, u toku čega će biti organizovana dva eliminaciona testa. Visoka tehnička škola strukovnih studija u Zrenjaninu će u okviru ovog projekta biti uključena u obuci zavarivača. Ukupno imamo 20 zavarivača koji će u dve grupe po 10 zavarivača proći kurs za ugaone zavarivače, znači u trajanju od 17 radnih dana, od toga 3 dana će biti teoretska obuka, a 14 dana praktična obuka. Inače imamo višedecenijsko, da kažem, iskustvo u obuci zavarivača, u akreditaciji zavarivača i kompanija. Možemo dati međunarodno priznate sertifikate, ateste zavarivačima, jer imamo potpisan ugovor o dugoročnoj saradnji, poslovno-tehničkoj saradnji sa Institutom za varivstvo iz Ljubljane, znači čije diplome i dobijaju. Konkurs će biti otvoren do 21. novembra, a formular za prijavu i sva neophodna objašnjenja nalaze se na sajtu grada Zrenjanina. Dokumentacija za konkurs može se predati u gradskoj kući u sobi 53.